Radi se o još jednoj kafici u muzeju. Pozvali smo naše prijatelje i to posebno smo večeras pozvali prosvetne radnike. Naša namera da ono što mi ovde radimo, radimo iz ugla naših disciplina, naših nauka, da približimo gledištu ljudi koji se bave prosvetom i da im pokažemo da i ovde, i to naročito ovde, postoji prostora i za one koji se bave matematikom i fizikom i biologijom, naravno književnošću, stranim jezicima i tako dalje, i da pokažemo koji su to aspekti muzeja, koji naši sadržaji mogu da pomognu njima da razvijaju svoj rad, a naravno na isti način da pomognu nama. Međutim, prva stvar koju ćemo se baviti večeras jeste da se zahvalimo našim saradnicima iz te oblasti, a to je za prošlogodišnju saradnju, i da najavimo programe koji će biti ove godine, dakle da bismo znali mi da planiramo svi unapred šta ćemo da radimo zajedno, i nadam se da ćemo kroz jedan razgovor posle na kafici, da dođemo do nekih jako interesantnih ideja na kojima ćemo moći da radimo zaista konkretno. Evo sad ide zimski period i to će biti idealna prilika da se pripreme projekti za proleće i za narednu godinu. Ovo prvi put da sada ovako iskustvo sa ovakvim posetiocima. Ne, mi zaista u stvari imamo svakodnevno, evo pre 3 nedelje smo imali Vragolaste pozorištarije gde smo se mi susretali u drugom obliku, ali sam upravo zbog toga hteo da pokažem da može sve ovo da se razume i na drugi način, i to je, mislim, važno, i koliko vidimo odziv je odličan za sad, tako da će to iznedriti zaista neke kvalitetne rezultate koji su potrebni svima nama, jer prosto kvalitet je ono što donosi rezultat. Imali planova za sledeću kaficu? Za sledeću kaficu, da, ali tek na proleće, već je zima i nisu uslovi za kaficu. Ovo su poslednji trzaji relativno lepog vremena kad je moguće boraviti čak i ovde u zatvorenom.